Daj. Hajde morce. Una, hajde Una. Mokci. Hajde Moki, hajde Mokci. Hajde Mora, hajde. Hajde, drži tamo. Drži Mori. Odnese. Dole je mirno. Bravo, Una, hajde. Bravo, Trudi se da se održava u ovome. bravo. Una, hajde vamo, hajde vraćaj se. Vraćaj se, Unkice. Doći. Bravo. Una, Hajde vamo, Una. Dobi, fuj tu! Jebim vam ja. Hajde, brzo. Inka, nemoj je potopiš. Vidi u džak ti je.